Ikin svet. Zdravo drugari! Danas putujemo do daleke Afrike. Da čujemo kako zvuče afričke životinje. Pažljivo slušajte jer na kraju nas čeka jedan mali kviz. Krećemo! Prvi je naravno lav, kralj životinja. A sada najveći stanovnik savane, slon. Čujte sada zebru. A sada nosorog. Ovo je leopard. A ovako zvuči nilski konj. Slušajte sada hijenu. Ovo je gorila. A ovo šimpanza. A sada nešto malo drugačije. Ove životinje imaju neobične glasove. Poslušajte kako zvuči noj. A sada flamingo. Slično kao guska, zar ne? A ovako zvuči krokodil. Ovo je afrički divlji pas.
Ovo je bradavičasta svinja. Ovo je afrički bivo. A ovo je jazavac medojed, najhrabrija životinja na svetu. Ovako zvuči gnu. A sada jedna zanimljivost. Jedna velika tajna o najbržoj životinji na svetu, gepardu. Iako je on jedna od velikih mačaka, gepard zapravo ne može da riče, kao lav ili tigar. Zbog posebnog oblika kostiju u svom grlu, gepard pravi neobičan zvuk. On cvrkuće baš kao ptičica. Slušajte. Ali to nije sve. Gepard je jedina velika divlja mačka koja može da prede, baš kao vaša kućna maca kada je srećna. Zamislite, tako je brz i opasan, a zapravo jedna velika maca koja prede i cvrkuće. A sada sledi izazov. Slušajte zvuk i probajte da pogodite koja je to životinja. Jeste li spremni? Idemo! Ko je ovo? Tako je, to je lav. A ovo? Pogodili ste, to je slon. A ovo je? Pa da, gorila. A sada nešto malo teže. Koja je ovo životinja? Tako je, to je hijena. Zvuči kao da se smeje, zar ne? A koja je ovo životinja? Da, to je zebra. A sada najteže. Koja velika mačka cvrkuće kao ptica? To je gepard. A koja je ovo ptica? Da, to je flamingo. Drugari, ako ste pogodili sve zvukove, pa vi ste pravi stručnjaci za životinje. A za sam kraj još dve zanimljivosti za vas. Sada znamo da hijena pravi zvuk kao da se smeje, ali da li to ona radi zato što joj je nešto smešno? Pa naravno da ne. Hijene ispuštaju ovaj zvuk kada su uzbuđene ili kada pronađu hranu. To je njihov način da ostatku čopora kažu: hej, večera je poslužena, požurite ovamo. Kada lav riče,
To je toliko glasno da se može čuti čak 8 km daleko. To je kao da neko viče u jednom selu, a vi ga čujete u drugom. Lav to radi da bi pokazao koliko je jak i da bi poručio drugima: ovo je moja kraljevina. Ako vam se dopala naša afrička avantura, ne zaboravite da zapratite kanal. Vidimo se uskoro. Ćao!